Poštovani gledaoci, dobar dan. Vi gledate Scenu. Snimanje nove sezone emisije Pinkove zvezdice je počelo, a mi smo zavirili u studio u Šimanovcima i proverili kakva to atmosfera vlada među članovima žirija. Ono što smo prvo zapazili jeste da je jedan član žirija, tačnije Milan Stanković, kasnio sat vremena na snimanje. U 1 je trebalo početi snimanje, ti stižeš u 2. Ne možeš tako da pričaš sa mnom. Pitam te. Šalim se. Na vreme je to, u 2 smo se dogovorili da počne. Došao sam u 15 do 2. Pa, samo da te prekinem da kažem da su mnogi komentarisali čak i okolo koji su bili, dobro, gde je Milan, pa sad taj dogovor. Što im nedostaje. Mnogi u studiju primetili su, a i komentarisali styling koji je Jelena Tomašević odabrala za prvu emisiju. Pa zapravo su pantalone i gornji deo, ali mi deluje kao pidžama. Pevačicu smo pitali kojoj je od ostalih članova žirija najviše nedostajao i u tom momentu Jelena je dobila i pretnju. Pa svi su mi nedostajali. Iskreno. Goca mi je najviše. Samo te slušam. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve što smo vam pripremili u današnjoj Sceni, a vi nas gledajte i sutra. Doviđenja!